Vasquez na kraju Ruth Forner koji se već drugi put jako dobro ubacio u napadačku akciju svoje ekipe i stigao do pogotka u sedmom minutu. Njegov već treći pogodak ove sezone, ali zaista kako je ovde lepo to sve pratio, ne Vasquez već Hans van Aken. A maestralna realizacija u stilu najboljih napadača potom Ruda Fornera. Kako se samo Luka ovde ubacio, šutirao ispred Tedija Meza.